na jedan. Dobar dan, moje ime je Danica Vučinić, ovo je 1 na 1. Da li je smenjivanjem Dragana Đilasa sa pozicije gradonačelnika Beograda učinjena pod znacima navoda usluga demokratama i opozicionim partijama u kontekstu buduće homogenizacije oko zajedničkog cilja, pitanje na koje odgovor nemamo danas. Međutim, dan posle ovog događaja nastavlja se verbalno ratovanje u Beogradu. Lider Demokratske stranke ocenjuje da je Srbija krenula putem za koji se ne zna gde se završava i pozva one u čijim je rukama mač da ga ne vade iz korica. Napredna stranka na drugoj strani obećava da će glavni grad funkcionisati, najavljuje oročenu vlast i izbore za 6 meseci. Da li sve ovo zaoštrava odnose vlasti i opozicije? Koliko ovo može da bude podstrek predloženoj saradnji opozicije koju je inicirala Liberalno-demokratska partija? Šta bi bila centralna tačka te saradnje? Da li se ovde suočavamo sa diktaturom i jednoumljem, kao što to vidi Đilas? Neka su od pitanja za Čedomira Jovanovića, lidera Liberalno-demokratske partije. Dobar dan, hvala što ste ovde. Hvala. Da li je izvađen mač iz korica? Ili je mač još u koricama? Pa ja mislim da treba što pre napustiti taj prostor u kojem su zapravo svi ljudi u gradu ili u Srbiji statisti u nekim partijskim obračunima koji traju dok ponovo partije ne sedne na drugu u krilo. Situacija u zemlji je teška, ona je takva zbog toga što se godinama vodi pogrešna politika. Očigledno je da trenutna vladajuća koalicija ne može da zaustavi taj slobodan pad u kojem se nalazi čitavo društvo i da onda argumentaciju za svoju nemoć pronalazi u tim dežurnim krivcima koji se po pravilu nalaze u redovima Demokratske stranke. Ne kažem da je to prirodno i logično. Ta stranka je godinama bila vlast u zemlji, ali odgovornost za stanje u kome se Srbija nalazi je mnogo kompleksnija i šira nego što je to slučaj sa pojedinačnim medijskim linčem kojim su izloženi ljudi koji sa druge strane stradaju, pa se tako nudi neka satisfakcija većini koja je nezadovoljna, pati i muči se o svakodnevnom životu. Dakle, ako me pitate o mačevima, ja smatram da Srbiju treba izvesti iz partijskih rovova, da je veliku šansu propustila ova vladajuća koalicija, pre svega zbog toga što je ona imala prostor da kaže da neće praviti greške iz prošlosti, a osnovna karakteristika prošlosti u kojoj su se oni nalazili na vlasti nije taj brutalni odnos prema političkim neistomišljenicima, nego nemoć da se društvo menja, što je za posljedicu onda dobijalo duboku izolaciju i konfrontiranje sa svima koji su zbog te nemoći trpeli. Dobro, ali da li ovo što smo gledali u Beogradu, dakle ovi događaji u Beogradu, te rovove produbljavaju ili ih zatrpavaju? Tu imate prvo jednu činjenicu koju ne treba gurati po tepih. Dačić se je vratio Vučića od koga je otišao pre 5 godina kod Đilasa i kod Tadića. To nije tako naivno i bezazleno kao što to pokušava da predstavi. Zašto mislite da je to? Zato što je Beograd uvek bio i treba da bude, ne omalovažavajući i smanjujući značaj bilo koje druge sredine u Srbiji. Izraz onog što je najbolje u našem društvu. Ja ne smatram da se najbolje po pravilu nalazi u redovima LDP-a ili neke druge stranke koja je nama bliska. Ali način na koji se republička vlast odnosi prema ljudima koji žive u Beogradu, stranke koje su formirale vladajuću koaliciju, zanemaruju činjenicu da u Beogradu živi 2 miliona ljudi i da je možda njihov interes bio smena Đilasa po svaku cenu. Ali ko je danas odgovoran za Beograd? Stranke će razgovarati o tome šta će dalje sa Beogradom. Dobro, formirat će se veće i tako dalje. Ako govorimo o funkciji, rekao je Stefanović danas da će napraviti veće. Pa kada ga naprave. Ali u čemu je razlika? Reći ću vam samo prosto. Ovaj grad ima neki svoj ritam života. I taj ritam života je mnogo širi od partijskog života. U ovom trenutku taj partijski život koji je deformisan, mutiran, neiskren, lažljiv i nesposoban, guši i predstavlja pretnju svemu drugom. Koja je ekonomska cena ovoga što se desilo u Beogradu? Koliko će meseci morati da sačeka neki investitor dok se izabere Stefanovićevo veće, pa dok partijske vođe odluče da li će biti privremeni organ ili oročena vlast, pa onda izbori, pa posle tih izbora opet usaglašavanje oko neke nove vlasti? Ali da li biste rekli da je ovo nova situacija ili smo tim situacijama prisustvovali ranije? Samo su nas manje pogađale? Ne mislim da je situacija nova. Rekao sam da na prvi pogled to može biti protumačeno kao nešto što se samo po sebi već videlo u prošlosti. Razlika ipak postoji. A u čemu je? Kada se 2008. godine formirala gradska vlast,
Ona je formirana pre svega s ambicijom da Beograd ostane uporište jedne propale politike koja je gubila svoje pozicije na republičkom i pokrajinskom nivou. Tada je naša stranka odlučila da podrži dogovor demokrata i socijalista bez ambicije da bude deo gradske vlasti, ali sa vrlo jasnim stavom da se Beograd ne može pretvoriti u uporište politike koju su svi građani u Srbiji odbacili, pa i sami Beograđani kada se pogledaju izborni rezultati. Ali sada građani sada nisu odbacili ovu politiku. Samo trenutak. Da, upravo to želim da kažem. Ta odluka je sa ove petogodišnje distance, ipak to možemo reći da ne bude neka moja lična procena. Ipak za poziciju dobila neke dublje i rekao bih pozitivne promjene u političkom životu, ne samo Beograda, nego čitave zemlje. Ta odluka je otvorila proces unutrašnjih reformi u Srpskoj radikalnoj stranci, ojačala proevropski blok prvo kroz spremnost socijalista da glasaju za evropsku politiku, a danas kroz činjenicu da i socijalisti i naprednjaci vode zemlju onim kursem i deklarativno ka onim ciljevima koji su nekada bili recimo samo nama važni. U tom smislu je ta odluka bila dobra. Ovo danas što se dešava, meni pre svega liči na obračun sa Demokratskom strankom, koja je u velikoj meri otvorila prostor za nešto tako, dobro, kako bi se kroz rad sa njom s jedne strane došlo do odgovora na pitanje koje društvo čeka, ko je odgovoran za stanje u kome se zemlja nalazi, a sa druge strane, kroz obračun sa njom učutkala i Demokratska stranka i svi drugi kritičari vlasti. Pa će uspjeti u tome? Što se tiče Liberalno-demokratske partije, mi time nismo iznenađeni. Mi do sada nismo ćutali. Ono što je bio objektivan problem naše stranke je zapravo činjenica da smo mi po pravilu komentarisali na ispravan način ono što se u zemlji dešava, ali nismo bili u stanju da utičemo na politiku koju se u zemlji vode ili da recimo zemlju vodimo. A kako biste vi objasnili? Tako da sada ja mislim da postaje apsolutno jasno koliko je bila ispravna ona politička poruka koju smo poslali pre nego što se ovo desilo u Beogradu, kada se nije čak ni znalo da li će uopšte do toga doći, kada smo rekli da je problem našeg društva zapravo njegova pogrešna orijentacija, pogrešna organizacija. A šta znači pogrešna orijentacija na društvu? U kom smislu pogrešna? Pa, ako govorimo... Gde treba da budemo? Mi smo orijentisani... Jel vi verujete u život? Pitam, poznajemo se godinama. Jel vi verujete u život u kojem ću ja rešiti sve vaše probleme? Ili mislite da je jedini normalan život onaj u kojem ćete otvoriti prostor da vi konačno sami počnete da ih rešavate? Dobro. Ja mislim da je duboko pogrešna orijentacija našeg društva najočiglednija kroz činjenicu da se ono prepustilo pojedincima koji se nalaze na vlasti, da im je dalo sve ono što ima, nema Bog zna šta, to je politička podrška, i da za uzvrat očekuje sve ono što mu je potrebno, a to neće dobiti. A čemu je razlika? To je posao, to je penzija, to je lekar koji će ga lečiti, policajac na ulici koji će ga čuvati, i danas očigledno da to ne funkcioniš. A da li biste rekli da smo, ne znam, 90. neki se drugačije ponašali, 2000. 2001. 2002. 2003. bilo koje prethodne godine? Ja mislim da je jedini period u kom su odnosi bili postavljeni na drugačiji način bio period naše vlade od 2001. do 2003. godine, koja je menjala društvo pozitivnom motivacijom. U redu, ali ajde da se... Kada koristimo tako krupne i teške reči, kao što je diktatura, jednoumlje... A da li je ovo diktatura jednoumlje? Autokratija ili samovolje? Jeste vi slažete sa tom ocenom Đilasa da je ovo diktatura jednoumlje? Pa šta je opis diktature? Pa, znate šta, ja sam juče... Jer vlada... Jer, između ostalog i nepoštovanje zakona i tako dalje, i tako dalje. Pa dobro, Ali ajde kažemo, da li vi percipirate ovo stanje mene, kao diktaturu? Dobro kažem, za mene je diktatura sistem u kome se povlače institucije, a društvo umjesto njihovih odluka i stavova zavisi i očekuje odluke i stavove pojedinaca. Dobro. Bez obzira da li oni to žele ili ne. Ja ne znam koliko je komforna pozicija lično Vučiću u ovom trenutku. Ja ne znam da li on uživa zbog toga što je kao i Tadić postao i predsjednik, i premijer, i sudija, i tužilac, i inspektor, i futbalski trener, i centarfor. A čekajte, je li ono bila diktatura isto? To je bila jednako pogrešno organizovana vlast. A ovo sad šta je? Ja, kako sam rekao, jednako ja govorim o organizaciji vlasti. Ni tada nismo imali jake institucije, tada smo imali ja pa ja lidera,
I sve se to na kraju završilo tako što se Srbija okrenula na drugu stranu, ali nastavila da propada istim tempom. Dakle, za mene su ključna pitanja danas, ona koja smo mi postavili bez ambicije da pravimo koalicije tako što će nas nagomili biti više, a čorba gušća, bez ideje da pred izbore nudimo sebe u zbiru ljudima, umesto pojedinačno, kao što to nije slučaj do sada. Šta je po vama požarna tačka tog okupljanja? Šta mora biti ideja ključna? Ja mislim da ključna ideja mora biti da smo odgovorni za ovo društvo. Da smo sposobni da tu odgovornost razumemo, da je prihvatimo i učinimo sve ono što mi lično moramo da učinimo. Kako bi to bilo uverljivo u očima onih ljudi zbog kojih se valjda bavimo politikom. Spravo ili ne, ti ljudi su razočarani. Oni ne veruju u meri u kojoj je to potrebno. U ozbiljnost naše politike, održivost, želju da se iskreno tom politikom bavimo, ostvarujući ciljeve koje pred sebe postavljamo. Šta je to što vi nudite ljudima, a što nije isto, što nije isto čime se bavi Napredna stranka? Pa to je program. Oni se bave i modernizacijom, o tome govore. Govore o Evropi, govore o rešavanju Kosova. Dakle, čime se bavi... To je politika bez sadržaja. Ako me pitate šta je ono što smo predložili Demokratskoj stranci, onda je to sposobnost da zajedno formulišemo osnove na kojima ćemo sa svima onima koji u tom modelu modernizacije Evrope, ekonomske politike, sportske politike, kulture, medija, ne vide svoj interes, moći da formulišu i ostvaruju svoj interes u partnerstvu i dogovoru sa nama. I to je demokratski poredak. Pa nije valjda suština našeg života da mi večito oduzimamo pravo Vučiću ili Dačiću da govore o Evropi. Ili da vode Beograd. Pa ne, ali... Ja ne mislim da je to. Ali je naše pravo da kažemo, Beograđani, ali šta je... ljudi koji su smenili gradsku vlast, su jedino bili sposobni da je smene. Oni nemaju nakon toga potez. Rekonstruisali su vladu pre mesec dana. I da li smo za ovih mesec dana videli bilo šta, osim tog već istrošenog ličnog marketinga... Dobro, ali da li možemo za mesec dana realno da vidimo bilo kakav efekat? Ja ne govorim o efektima. Ja sam rekao bilo šta. Jeste čuli bilo koju ideju? Porez. Pa kakva je to ideja? Šta je u tome novo? A šta biste vi novo rekli za porez? Pa što... Ja mislim da svako ovde zna šta treba rešavati, kako treba rešiti. Možda bi za početak mogli da postavim pitanje koliko košta naša država. I šta građani ove države za to dobijaju? Koliko košta ovako organizovana pokrajina? I šta ljudi od nje za uzvrat imaju? Da li bi možda više mogli da dobijemo da smo drugačije organizovani? Ali ako liberalno-demokratska partija... Ako govorimo o onom što je moglo i moralo da se uradi za ovih mesec dana, onda je to jedan optimizam. A valjda su to kategorije o kojih ne treba da polemišemo, koji bi bio zasnovan na šansi koju vi, ja, ljudi koji žive u ovoj zemlji, naši prijatelji, vide u prostoru koji se pred njima otvara. A koji je to prostor? Da li je ovaj prostora događaj... nema i zato je neophodna ova naša inicijativa. Da ga događaj... ima, onda bi mi mogli da kažemo, ok, naša dužnost je da pomognemo onima koji su bolji od nas. U kojoj meri ovaj događaj, ovo razrešenje Đilasa, daje, kako da kažem, impuls tom nekoj homogenizaciji opozicije koji možda nije bio kada je Demokratska stranka bila u poziciji da bude i malo vlast i malo opozicija. Da vam kažem, ja mislim da... I pre svega u koaliciji sa SPS. To su bile osobine okupljanja 90. godina. Hajde da budemo svi... Dobro, ali šta je sad? Hajde da budemo svi zajedno, jer je pred nama neko Minsko polje. Mi nismo želeli to što se desilo. A šta vam je drugi izbor? Pa ja bih želeo da se mi dogovorimo oko onog što ćemo u zemlji konačno uraditi. Dobro, sa kim? Sa demokratama? Prvi korak naravno mora biti dogovor sa Demokratskom strankom, zato što taj dogovor za posljedicu dobija jedan prostor koji je stabilan i koji onda mogu doći svi oni koji treba da daju odgovore na čitav niz ozbiljnih pitanja. Dobro. Sa kim još se dogovarate? Ako govorimo o političkim strankama, onda je očigledno da mi ne možemo biti ti koji imaju autorsko pravo i koji odlučuju ko može, a ko ne može. Kogod želi da doprinese tom projektu, za mene ne postoji nikakva lična prepreka u svemu tome, a u razgovorima sa Demokratskom strankom od njenog rukovodstva smo dobili identičan odgovor. Ne postoji nikakva lična prepreka ili pitanje iz prošlosti
koje bi bilo toliko ozbiljno i dramatično da ne možemo da sarađujemo jedni sa drugim ukoliko imamo zajedničke stavove. Ali ne govorimo o saradnji koja treba da dovede do formiranja jedne koalicije koja će smandrljati izbore pred nama, nego govorimo o uspostavljanju sistema vrednosti. I to je ono što je ključno u dokumentu koji su mi predali. Mi govorimo o ustavnoj reformi zemlje. Razumem, ali Demokratska stranka izgubila izbore jer nije uspela u tome. Pa izgubila izbore, to je i plata. Što se mene lično tiče, to je valjda opomena i argument više zašto moraju nešto da promene. Ne bih govorio sada o razlozima zašto je Demokratska stranka izgubila izbore ili nije izgubila izbore. Ja mislim, te izbore nije niko dobio. U redu, ali to su predlozi. I to je velika propuštena prilika zašto su pre svega odgovorni ljudi iz Demokratske stranke. Razumem, ali to su predlozi. Mi slušamo predloge, sad čućemo neke predloge, je li tako? Naravno. Mi građani i građanke. Sada, pred nama je sada taj posao. Ali, hoću da kažem, milion predloga smo čuli sličnih o reformama i tako dalje i ranije. Čuli ste samo od LDP-a. I u tome je problem. Pa ne, čuli ste od LDP-a 2008. godine, Srbije je od LDP-a ili Vojvodina 2008. godine i samo od LDP-a. Ne, hoću da kažem, i Vučić o reformama govori. Mi to slušamo sve. Neka ih sprovede. Ali to što Vučić radi, to predstavlja satisfakciju za 35 ili 40% ljudi koji se danas politički izjašnjavaju. Za sve druge ne predstavlja. Potrebna je ravnoteža u društvu. Dobro. Ako Dačić i Vučić mogu da sanjare, dozvolite meni da makar pokušam da razgovaram sa onima sa kojima mislim da je prirodno da napravim taj dogovor. Ne da bi u međusobnom odnosu bilo više komfora, nego što je to prvi korak do birača i ljudi koji te stranke predstavljaju. Dobro. Nisam ja potreban Draganu Đilasu, niti je Dragan Đilas potreban meni. Ali se mi valjda politikom bavimo zbog ljudi koji žive u ovoj zemlji. Kad kažete ste imali prilike da čujete, niste imali prilike da čujete. Nikada niste imali prilike da čujete od Demokratske stranke da je nužna ustavna reforma zemlje, koja bi obezbedila mnogo veći stepen autonomije od onog koji je trenutno postojeći, koja bi dala efikasne odgovore na pitanje organizacija sudske, izvršne i zakonodavne vlasti i u Vojvodini i u Srbiji. Nikada niste dobili odgovor Demokratske stranke na pitanje odnosa prema Kosovu. Ona i danas sanja briselski sporazum i kritikuje ga. Nikada nismo imali odgovor u političkom životu ove zemlje na pitanje Bosne koja nam je ovde, NATO-a koji nam je jedini izlaz od te istorijske istine koja nas opisuje kao narod koji nije imao ni jednu generaciju bez rata za vratom. Ali da li u političkom smislu vi kao lider liberalno-demokratske partije, Dragan Đilas kao lider Demokratske stranke, da li vaše partije u ovom političkom trenutku ili da kažem u ovoj konstelaciji imaju drugi izbor? Pa naravno da imamo. Što ne imamo? Ali taj izbor nije politički. On je egzistencijalni i ličan. Prosto to je to. Mogli smo taj izbor da napravimo i pre 6 meseci, sad kad je bila rekonstrukcija vlade. Možemo i mi u Vučiću da tražimo nekog sveca. Što da ne? Pa ima više apostola od jednog. Ali taj izbor smo imali pred sobom i 2004. godine, kada smo rekli jedini koja će biti cena Koštuničinog dolaska na vlast. Taj izbor smo imali onda kada nismo ćutali o sudskom procesu koji vođe protiv ubica Zorana Đinđića. Kada smo u Kosovu 2005. godine rekli ono što danas kroz nevešto interpretiraju Dačić i Vučić. Znači, mi smo svoje izbore davno napravili. I ovo sada smatram prirodnom tačkom i ulogom u kojoj se nalazimo, i ulogom koju LDP treba da odigra, jer smo umeđu vremenu sazreli. Stranka se razvila. Ona deluje u 150 opština Srbije. Da li je Voždovac, na primjer, prvi test te saradnje? Pa ne, to su lokalni izbori. Voždovac može biti, Voždovac i gradski izbori u Beogradu mogu biti dokaz naše ozbiljnosti i sposobnosti da ponudimo društvu ono što svako normalna zemlja u krizi ima osim Srbije. O tome smo godinama govorili. Mi smo jedino društvo Danice u kojem se nikad u parlamentu ozbiljno nije razgovaralo o načinu koji ćemo rešiti svoju krizu. Jedino. Dok mi ovde sedimo, u američkom kongresu republikanac govori 19. sat. Dobro. Od 2008. godine do danas svi poslanici zajedno u parlamentu nisu imali vremena da govore 19 sati. Pa stavno se vraćamo na istu temu. Ne vraćamo se, nego ja... Propuštena šansa od 2000. do danas. Pa izvinite, ali te šanse nisu propuštene. I ko je trebalo tu šansu da kažem, iskoristi... Čekajte, ljudi su imali izbor. I moja obaveza je da to sada kažem. Oni su imali izbor. U izboru tišini 2008. godine napravili smo demonstracije zbog privatizacije NIS-a.
Danas kada se snimaju filmovi o kriminalnim posljedicama te privatizacije, koji su ekonomski urnisali Srbiju, Vojvodinu, uništili nas. Pa valjda treba da se postavi pitanje prvo odgovornosti za to, a drugo kredibiliteta svakoga od nas. Pa ako smo tada bili u pravu, pa ako smo bili u pravu kada smo govorili o ratnim zločinima, pa o pogrešnoj ekonomskoj politici 2008. godine, pa o značaju Evrope na suštinski način, ne na ove koje nam se sada nudi, a onda mislim da i ljudi koji ovde žive, pored težine između ostalih i sobstvenih pogrešnih procena, treba da ponesu teret ove politike koje mi kandidujemo. Ali pogledajte situaciju, ajde ako govorimo o toj Evropi. Danas počinje taj screening, ajde da kažemo da prevedemo analiza tih zakona i tako dalje. Dakle, to je nešto što je uvod u otvaranje pregovora za neko vreme. A ne, ne, ali hoću da kažem, ta Evropa, screening ne može početi u zemlji koju Evropa ne vidi kao iole demokratska. Istovremeno, lider opozicije ovde kaže ovde je diktatura. Vi isto kažete, postoji sistem koji je u kome... Dakle, kako ta Evropa ne primećuje ovo o čemu mi razgovaramo? I vidi nas kao nekog ko zaslužuje da... Pa dobro, da vam kažem što, ja nikad nisam volao da govorim... A mi istovremeno debatujemo ponovo o gay pride-u na istu temu. Da li je bezbedno ili nije bezbedno? Pa ko je onda, izvinite, ko je onda tu u pravu? Pa ko je u pravu? Ja koji kažem da je nedopustivo kada predsednik vlade, zvao se on Dačić ili bilo kako drugačije, kada on na osnovu sobstvenih ličnih stavova utvrđuje nečiju normalnost. Pa može američki ambasador još 10 intervjua da da uveravajući mi da je to normalno, meni to nije normalno. I sa tim se neću složiti. Zato što mi nije prvi i poslednji ambasador u životu, nego 10. Pa Evropa ima svoje interese. Ključni interes Evrope u ovom trenutku da se ratosilja Kosova. Mi smo prvo sa nama razgovarali 90-ih jer smo bili faktor rešenja tog problema. Pa od 2000-te smo bili faktor koji utiče na prihvatanje tog problema, pa smo na kraju se pomirili sa onim što je bila činjenica pre 20 godina. I dobro je što je počeo taj screening, nemam ništa protiv toga. Mi imamo, među nama postoje političke razlike, a važno je što ne postoje razlike kada govorimo o ciljevima, makar i deklarativno. Dobro je što Vučić govori o Evropi, što Dačić govori o Evropi, što mi govorimo o Evropi. Ja u tome vidim šansu. Prvo, to je dokaz da smo bili u pravu, što je argument valjda danas kada kandidujemo svoje politike ljudima. I drugo, dok su ti orijentiri pred nama, mi ćemo izvoditi ljude iz rovova u kojih je politika odvela 90. godina. Protiv naše volje. Pa ne, ali dok govorim u Evropi, to je potpuno je... Ja upravo pokušam o toj šizofreniji da govorim. Mi se ljudi ovde komentarišu kako žive u diktaturi. Pa dobro, nemojte da vam kažem nešto. Mislim da je i Đilas bio jasan kada je o tome govorio. Šta je on po tim mislio? Nemojte da sada... On je mislio na te osobine koje su tako izražene u našem životu i koje su zaista duboko ne antievropske, anticivilizacijske. Pa izvinite, ne možete da najavljujete u policijskim tabloidima hapšenje bivšeg gradonačelnika Novog Sada 7 dana ranije. I nije slučajnost kada ga uhapsite u danu u kojem se smenjuje predsednik Demokratske stranke u Beogradu. I još je luđe, i sa tim se nikad neću složiti, ja sam uvek bio za to da lopuže budu u zatvorima. Ako su ljudi koji dolaze iz nekog sveta kojima su svetonazori demokratski, moderni, evropski, još rigorozniji treba biti prema njima. Ali niko me neće ubediti da je Bora Novaković bežao od policije u jednu banju. Kada ceo Novi Sad zna da je bio u predikvarnom stanju, da je ležao u kamenici. Ja znam da ljudi beže u neku drugu zemlju, ali da neko pobegne u banju, to je bezobrazno kada vam policija saopšti. Da, ali vratimo se, imamo još 3 minuta do kraja. I u tom smislu onda treba imati jednu dozu razumevanja za neke izjave koje stižu iz Demokratske stranke, ali apsolutno mislim da je naša obaveza da u ovom trenutku pomeramo te granice, a ne da ih sužavamo. Kome ćete ponuditi ovaj program koji smo... u kojoj su mediji imali uvid, da kažem, nije još napisan do kraja. Ja mislim da to mora biti osnova na kojoj će se okupiti programski savet, čije ćemo formiranje mi inicirati, ali ga mi ne možemo kontrolisati. To bi bilo apsolutno pogrešno, to bi bila prevara i onih koji u tom savetu rade i onih kojima se danas obraćamo. Ja mislim da ljudi koji učestvuju u radu tog programskog savjeta treba da zajedno, uz našu podršku meri u kojoj je to potrebno, dođu do vrlo jasnih odgovora na sva ona pitanja koje danas muče zemlju, koje će mučiti i sutra, koje su i juče mučila, na koja zbog nemoći, ne zato što ne znaju,
Zbog nemoći delimično odgovaraju ljudi koji se danas nalaze na vlasti, beže od njih zato što ih ne razumeju. To više nije toliko, u ovom trenutku više nije važno zašto sve ta pitanja nisu dobila odgovore, ali moraju ih dobiti što pre. Da li, kome još nudite, koji partiji to? Ja sam tu bio vrlo jasan. Od izbora prošle godine, koji su značili kraj jedne epohe, potpuno je dezorijentisana. Taj politički deo naše scene u kojem su se kretale građanske, prodemokratske stranke iz epohe Miloševića i stranke koje su na kraju dovele do 5. oktobra. Dakle, nezamislivo je razgovarati o ustavnom položaju Vojvodine, zanemarivati vojvođanske političke stranke, nevladine organizacije. Nezamislivo je razgovarati o novoj ekonomskoj politici, izbjegavati dogovor sa sindikatima. Nezamislivo je razgovarati o rešavanju najkrupnijih nacionalnih pitanja. Ali što treba da bude na kraju konačni rezultat toga? Da li zajednička izborna lista ili nešto drugo? Ne, ne. Konačni rezultat mora biti jasan program u kome će ljudi vidjeti svoj interes. Ne mi koji propovedamo u programu, nego program koji će biti izraz naše sposobnosti. Da objasnimo ljudima bez posla zašto je važno završiti privatizaciju. Da objasnimo ljudima koji su taoci preduzeća u restrukturiranju zašto je važno ta preduzeća promeniti, makar i zatvoriti, ako je to put do nekog novog preduzeća. A da objasnimo penzionerima da im želimo najbolje kada se borimo za reformu penzionog fonda. Mnogo bolje i iskrenije nego oni koji im danas isplaćuju penzije, a sutra ne znaju šta će kada dođe prvi u mesecu. Novinarima da objasnimo zašto je važno društvo zasnovano na svakoj vrsti slobode pa i na medijskoj. Hvala. Hvala što ste bili gosti emisije 1 na 1. Bilo ovo emisije 1 na 1. Ostanite i dalje sa nama. Prijatno.